Ćao, ja se zovem Manja Babović i ja sam direktorka marketinga i razvoja brendova u firmi Fashion Company. Spremnost da neprestano učite i radite na sebi. Mislim da je jako bitno da imate viziju, ne bi li postavili dobre temelje i potom ih tokom karijere nadograđujete i razvijete. Često citiram Zig Ziglara koji kaže: lift koji vodi ka uspehu je u kvaru, ali stepenice su uvek dostupne. Šta hoću da kažem? Ja sam počela svoju karijeru kao asistent brand menadžera u firmi Fashion Company gde radim i danas. I godinama sam učila od svojih iskusnijih kolega, ne bi li bila spremna na veće odgovornosti koje su me sačekali danas i na ovoj poziciji. Ništa nije došlo preko noći. Danas rukovodim sektorima marketinga i razvoja brendova i trudim se da istovremeno svakodnevno radim na sebi, na svojim poslovnim znanjima i veštinama. Mislim da bez toga je jako teško ostvariti uspešnu karijeru na duge staze. Svako u životu ima moment kad posumnja u sebe, pa tako i ja. Kao i svako drugo živo biće, često se desi da nisam sigurna kako da odreagujem u nekoj zadatoj situaciji. Ali imala sam tu sreću i privilegiju da imam sjajne mentore pored sebe, a to su naš komercijalni i generalni direktor, kao i moj otac. I često se desi da pokucam na njihova vrata kako bi dobila jednu širu sliku i dobre savete. Što smatram uspehom je da čovek treba da pronađe balans u svemu što radi, a jedino gde nije poželjno je ljubav prema porodici. Otvorena komunikacija je presudna da bi tim uspešno funkcionisao. Trudim se da negujem baš takvo okruženje i atmosferu i da pospešim ideje svojih saradnika, jer smatram da bez njihove inicijative ne mogu doći do najboljeg rezultata i ideje. Jer sigurno je, ako ne kreneš, nikad nećeš stići. Razlog za kritiku je definitivno neprofesionalizam. To je nešto što nikad ne podržavam. I stavljanje bilo kog problema pod tepih. Mislim da se ta ideja nikad nije dobro isplatila, kako u privatnom, tako i u poslovnom životu. A svaki uspeh mog tima je svakako svaki razlog za pohvalu. Neki stručnjaci smatraju da ne bi trebali da čitamo mailove, slušamo vesti ili listamo novine odmah nakon što ustanemo. Veruju da velike količine informacija od ranog jutra predstavljaju dodatni stres i opterećenje za čoveka. Tako da prva stvar pre nego što uđem u kancelariju je o kojoj razmišljam koja je moja playlista u kolima za taj dan. Jer muzika pokreće svaki atom moga bića i definitivno mi daje različite inspiracije. Lider je za mene harizmatičan vizionar, osoba koja je u stanju da sagleda jednu širu sliku, postavi zajedničke ciljeve i inspiriše svoj tim da idu ka njima. Osoba koja drugima daje krila da se razvijaju, prave greške i da budu još bolji. Mislim da bi to bilo to. Hoću još jednom da se zahvalim Harper's Bazaaru i sve da vas pozdravim i ostanite dobro i ostanite zdravi.